Zdravo, dragici i dragići moji, i dobrodošli na moj kanal. Ja još uvijek nisam u fazonu da vam kuvam i da radimo nešto veliko, ali evo, rešila sam da vam pustim jedan mali video koji sam vam snimila u mojoj posljednjoj posjeti Holandiji. Čisto da vidite malo onako kako izgleda to iz mog nekog ugla i da znate da sam mislila i onda na vas, eto. Nisam ga nikad završila, sve sam mislila da li da puštam ili da ne puštam, ali eto, danas ću vam pustiti ovaj video pa malo da uživate i da vidite šta sam eto tamo sve videla i šta ima da se vidi. I na kraju tog filma ćemo imati jednu vožnju iz grada u selo, pošto sam uglavnom snimala po gradu, to vam je možda i zanimljivije, ali eto, čisto smo se provozali da vidite one krave i pokretne mostove i vetrenjače i sve, svašta nešto. I na kraju smo ušli u selo koje za naš pojam ne deluje kao selo, ali verujte mi, to je selo. Toliko za sad od mene, pa ćemo se družiti sledeći put, valjda uz neko kuvanje. Puno vas hvalim i pozdravljam. Ćao, ćao! Tipična slika sa svim ovim biciklovima za Holandiju. I ne samo ovde, nego čitava ulica. I svi voze, i svi uživaju. Riba se baš dosta jede. I evo, ja sam se odlučila za, ovo se zove kibbeling, to su komadići ribe prženi sa malo remulade sosom. 250 grama, sasvim dovoljno i previše za jednu osobu. Prijatno! Ovo je parking za biciklove. I biciklovima je dozvoljeno da budu samo parkirani u okviru ove bele linije. A koje su izvan parkirani, onda ih odnese pauk za biciklove. Natovara ih njih dvojica i nemate bicikli, onda možete da idete, platite kaznu i da ih pokupite. I kao što vidite, razne prodavnice. Niko ne nosi maske, ni unutra, ni napolje. Odavno su prekinuli s tim, na primjer CIA. Ja ću sad idem u CIA da vidim šta ima. Što se cena tiče, volimo da poredimo, one su tu negde. Izbor je mnogo bolji nego kod nas, ali opet nije toliko jeftin, na primjer, kao u Nemačkoj. I onda posle malo da se prošetam. Divno je videti ovako kako ljudi, ovde su jako ljudi opušteni što se tiče odevanja, stila, svega. Niko ovde ne mari ko, kako je šta obučen, da li ima maramu ko ove, ili šeta u šorcu, ili sa obuku u trenericu, ili ovo, ili mu je kosa zelena, znači oni su skroz opušteni, uopšte se ne opterećuju tim stvarima i izuzetno tolerantni. I ja mislim da mnogo toga možemo mi da naučimo od njih. Ovde se nalaze ovi poznati lanci restorana na brzinu. I ovaj, poenta je da ako nemate app sa QR kodom da ste vakcinisani ili da ste negativni, ne možete ući unutra da jedete. Ali zato možete poneti da pojedete negde kod kuće ili usput. Tramvaj. Za one koji nisu navikli, to je baš navika. Jel vas iznenadi uvek? Lep, skoro baš ono. Veoma provedno. Autobus, tramvaj, motori, biciklovi. Centar.
i jedno lijepo meso sa svesla do kupce. Bombona na izbor. Kako voli, neki izvoli. I ovako po bojama slavljeno. Zagadli se. Divota. I poznati holandski specijalitet, olivole. To su vam kao neki džumbici poput naših krofni, ali su ove okrugle kao loptice i unutra imaju grožđice. Obično oni to jedu za novu godinu, ali evo rano su počeli. Ja ću da kupim poje, a predlažem da i mi zajedno napravimo jednom. Da bacim jedan recept vama da vidite kako se to ovaj. Znači ovako može sa grožđicama i bez grožđica i onda se to natovari, popraši sa šećerom u prahu i to je to. I kao i u većini svetskih gradova i ovdje nalazimo kinesku četvrt. I ovo je ulaz u kineski deo grada. Impozantna kapija. Meni je to lijepo da vidim. Kineska četvrt. I naravno ono što odlikuje Holandiju su ovi prozori koji su bukvalno na samoj ulici, ne, nije izlog, nego ljudi žive tu. Svuda su veliki prozori i nemaju uglavnom zavese. Evo ovi čak imaju bašticu sa ulice, malo zelenilo. Inače, sa ove strane, u prolaz ove ulice, je onaj najpoznatiji deo Holandije, gde se nalaze ove prodavačice najstarijeg zanata. I bilo sad prepodne, poslepodne, uvek ima zainteresovanih mušterija. I svaki grad ima tako svoj kvart. Bicikli na ulici, to je sasvim normalno, ispred kuće. Ako vam ga ne ukradu, dobro ste prošli. Oni jedva čekaju da izmile na sunce. Jako im je lijepo to. Pošto jako malo sunca imaju, uglavnom pada kiša. A ovo je lijepo. Ovako, ovaj tricikli. Oni su jako skupi inače. Kod nas bi se neko smejao, ali ovdje eto. To stvarno. Kad imate to, onda je ovaj, onda ste baš ono, moćni. Evo, ako tipično, za Holandiju su ovi kanali i ulica, kroz koju ne ide asfalt, nego kanal. Dobro, može s jedne i s druge strane da se prođe autom i peške, naravno, ali malo je to skučeno. I ovi mostovi, sad ću da vam pokažem. Koji se podižu u slučaju da neko treba da prođe kanalom, a da ne paže ispod mosta. A vidite, ulica, kanal i sa druge strane isto tako. Ajmo prođe kamion, znači može, ima mesta. Nama uvek fali mesta. Oni također iskoriste svako parče zelenila kako bi napravili neki mali vrt ili ne. Ovo je zajednički vrt za koje svako može da li da zakupi ili ne znam kako funkcioniše i dobijete onda par kvadrata svoje bašte u gradu i tu možete onda da, šta ja znam, zasadite tikvice ili nešto. Sve je ograđeno i svako ima svoju baštu usred centra. Evo tako to izgleda, ovaj baš ima malo, ovaj ima jedno dva kvadrata. Ima malo cvijeća, malo ovog, malo onog, čak neki imaju da sednu ili je to zajedničko, ne znam kako, ali lijepo, evo ovi su cvijeće nekog posadili da mogu svega, pa kažem opet usred centra grada. Šta je interesantno, dok šetam ovako sad gledam, uglavnom svi ovi koji šetaju sami, svi nešto pričaju. I sad mislite vi da li su ludi ili šta, ali ovaj, svi sad nose ove, vidite, kako se zove, slušalice u ušima, koje nemaju kabel. Pričaju s nekim telefonom,
ali jako čudno izgleda ono kad pomislite da pričaju sami sa sobom. Vrat za igranje dece, dece isto ne zaboravljaju. Problem je uvek za parkiranje. I parkiranje je u gradu jako skupo, jer se smatra da ako živite u gradu ne treba vam auto. A baš u pitanju par stotina evra koja treba da izvojite za prvi auto, drugi još skuplji. I ovako ljudi žive, ovamo se nešto dešava i deca plaču. Znači ljudi, evo ovi su na primjer ovako stavili ove žulezine gore i dole. Ali ako se bolje zagledate, možete da vidite da stvari ljudi tu žive. U Holandiji svi jako jedu pomfrita i to im je baš ono i ručak i večera i sve može da bude. Pomfrit je i nagrada i sve živo. Ovo je jedan od najpoznatijih restorana za pomfrit. Zove se Maneke Pis ili ti ovaj dečko što piški. Ja se upravo spremam da naručim. Ovo su sosevi koje možete da igrate uz vaš pomfrit, znači 24 različitih vrsta.
www.kanal.ch. Tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja do života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podijelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.